O njemu se mnogo pričalo, a ja ga nikada nisam volao, to je Josip Iličić. To je Josip Iličić, to je Josip Iličić i ja njega želim da stavim u poslednju kategoriju. Složit ćemo se? Nećemo se složiti. Stani, čovek je, daj mi, brate, da dam neki argument, pa mi ti onda kontriraj, brate. Ovo je moja odluka, brate. Znači, ajde, legenda Palerma i Atalante. Osim, pazi, ali osim jedne sezone, one u Atalanti u Ligi šampiona, gde je stvarno bio vrhunski igrač, on za mene nije ništa više pokazao. Kako to? Pa uvek mi je bio osrednji. Atalanta kao boginja provincije, kao jedan mali klub iz jednog malog grada koji nikada nije bio u vrhu, on je izgradio taj klub i on ga je doveo u vrh i on ga je doveo u ovo što dobro, pa nije igrao taj klub sam, imao je Papu Gomeza, imao je Duvana Zapatu, imao je igrače oko sebe, pa nije čovjek sam došao i igrao fudbal. Pa nije, ali je on vesnik svega onoga lepo što se dešava Atalanti koja je to došla i do tog finala i osvojila ga i sve. Za mene se previše pričalo o njegovim fudbalskim kvalitetima koji su nesporni. Pa ja mislim da ga ova žena što ga je varala ne bi ovako ocenila kao vi što ste ga ocenili. Mislim da ga ona baš tako i ocenila. Ja čak mislim i da je potcenjen, ali da... Za mene je precenjen,